Sada već tradicionalno lokalna filijala Đilasove stranke svake nedelje po direktivi vlasnika napiše po jedno besmisleno saopštenje. Ove nedelje, pored toga što je besmisleno, je i jeziva. Toliko lažnih optužbi i izmišljotina na račun ugrožavanja prava žena i njihovog dostojanstva mogu da produkuju samo Đilasovi sledbenici. Autoprojekcija je čudna rabota, pa tako lokalni Đilasovci pripisuju nekome sve ono što bi oni radili da su u poziciji. Još gore, pripisuju drugome sve ono što oni jesu radili kada su bili u poziciji. Prilog tome jeste i činjenica koju nevešto pokušavaju da zataškaju, a to je da im je lider siledžija koji je sopstvenoj ženi pretio da će joj odrubiti glavu dok ju je tukao pred decom. O tome ni reč nisu rekli. Prećutkuju to što je lokalni tajkun Zoran Milešević nedavno pretio vešanjem ženama, s tim da on ne pravi razliku između žena i muškaraca. Pas s maslom ne bi pojao gomilu napisanih tvrdnje. Normalnom čoveku tako nasilje ne bi na pamet palo. Gde ste smislili te gnusne laži? U ruini hotela Narvik ili raspaloj Đilasovi hladnjači na ulazu u Kikindu? Gospodo iz stranke Slobode i Pravde, pobrkali ste lončiće. To što vi ne smete da brnete dok ne dobijete dozvolu Zorana Mileševića, dok mu ne prošetate pse, to što branite tajkuna, isključivo je vaš izbor. Da li stvarno mislite da vas ne poznajemo? Nego recite vi Kikinđankama, šta kaže gazda Milešević, kada će vratiti 220 miliona dinara koje im je oteo, namenjenih za razvoj grada, izgradnju novog vrtića i dispanzera za žene? Kada planira da sanira ruglo koje je ostavio u centru Kikinde? Kako izgleda Narvik, spomenik politike Đilas Milešević, tako je izgledao i 8. mart u gradu u kom je perspektiva ličila na Štenaru. Dan žena jeste i treba da bude obojen posebnom pažnjom prema damama koja su sub porodice i društva bez čije energije ne bi bilo ni prosperiteta. Srpska napredna stranka bez razlike daje poverenje, podršku i važnu ulogu u društvu damama putem mera ekonomske politike, socijalne politike i zdravstvene zaštite. Zato i uživamo u toliku podršku i ponosimo se snažnim i uspešnim ženama spremnim da na sebe preuzmu svaki izazov. A vi, gospodo iz stranke Slobode i Pravde, ako vas neko ponižava, maltretira, vređa i tera da iz nedelju u nedelju pišete onakve nebuloze, trepnite dva puta i pomoći ćemo vam da se istrgnete iz čeljusti gazda, navodi se iz službe za informisanje Srpske napredne stranke.